A ima novo? Nove rupe, nove ima, iskopine, arheološka nalazišta. Ima i to? Da. Ima, kopaju dole. Gde? Ima. A vidiš od četvrtine gore. A, da. Užas, tamo se teško prelazi. A ovo ovde? A i ovo, evo, još malo će unesimo pola godina. Kako kažemo, čaturamo pola godina. Kako? A ne moraš ti još mali palo mi se. A? Mali mi se. A, obavezno, nek se čuje vaš glas. Pa ko se čuje, da mari to sve. A? Na moj tako. Nema veze, niko ne vredi ništa. A ko prolazi cisternu? A, to prolaze. Posipaju. Da se diže posipaju. Kako se kaže, zalegaju li? Pa, da nema prašine, ja posipujem 5 puta dnevno i ne mogu da... Teški kamioni. Dobrašeno je. Dobro. Odakle hleb uzimate? A iz Pirotca? Iz Pirotca, ja. Poznati pekar. Prošlo sam prolazio, niste radili. Kako je radno vreme? Aj, radno vreme klizmo. Klizmo, dobro. Pa znaš kad si bio pred 10 godina, 4, pa tu se smeja kako mnogo ima mleko i jogurt su glavno. Da, da. Kako možda se u stočarski kraj prodaje mleko iz industrije. Dobro, sad imate farmu novu. Imamo. Možda bude dobro. Možda. Pa možda. Idemo li na koncert sutra uveč? Uf, kako je. Kerber? Pa mora. Ovo vrzda. Mora ki to čekamo. Ha? Da. Ima. A stari idu li na koncert? Viža se sprema, ali ne znam ko će se vratiti u zgode samo. Peši se. Uvodi bez brilje. Dobro. Idem dalje. Dolazi vam gradonačelnik. Ne, ovdje neko osveženje. Čekaj, gradonačelnik vam dolazi u Slavinju. Ne znam, nije... Ne znate? Nije najavio ništa. Nije vas pitao. Pa, završava se, asfaltira se tamo. Pa, završava se onaj puta, da. Ako prođe vamo, zaustavite ga malo. Što? Pa, da ga pitate... Da se vidimo. Da dođe li na parastas na 6 meseci. Tako je. Ne, zato.